Još jedno kratko pitanje. Kad bi danas morao da formiraš novi bend? Ne, kakav novi bend? Kako bi se zvao? Kako bi se zvao? Evo ti par ja ponudim. Trodon bend, Plafon bend, Baksus bend, Kukuruz bend ili Luksus bend? Plafon. Znači, bend, Plafon, znači gori zemlja. Vrh nema dalje, to je to. Plafon bend. No, a što nije samo plafon? To je problem, ne vidiš? Plafon bend. Po najjači do plafona, do vrha, znači. Dobro, okej. Okay. Dobro, ali mora bend da se umete, vidi, pa nema. Da idemo, bre! Dobro. Da! Milena, da li ti ova veza sa Vukom, ili kako to već možemo nazvati, bila najkraća do sad? Da. Čekaj, 15 minuta. Najkraća. Da. Dobro. Čekaj, jesu misliš da te možda ne bije maler u ljubavi, jer sve izdaješ single, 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 brat. I šalješ poruku. E, pa nikako, ja bih volila da šaljem poruku. Pa da, single, single, single. Ja bih volila da izdam napokon taj album, ali nikako da se sklope neke kockice. Ja se nadam da će se sada sklopiti kockice za sve u svoje vreme, nemam pojma. Nikako se nisu poklopile kockice da izdam album. Stvarno? Ali stvarno, ozbiljno. Ja želim to, mislim, ko ne želi. Ali, imam ja pesama čak i za tri albuma, ali... Ali šta? Ali single, single, single. Ali single, single, single. Da. Dobro, ljudi, šta su vama neki sad dalji koraci? Teodora, po svakog ludila sad kad izbaciš, kad su takve reakcije, šta sad, vjerojatno, dobro, ti sveći si dosta spotova izbacila. Pa, jesam. Stvarno ne mogu sada da razmišljam, jer treba da uživam u ovome što mi se trenutno dešava, jer sam doživjela zaista jedan veliki uspeh sa samo ovoliko godina i sve se nekako brzo desilo. Ja sam opet, eto, i ovom prilikom da se zahvalim svom timu i svim ljudima koji su se toliko potrudili, dali su 300% sebe, IDG video su... i svim ljudima koji stoje kao izdavačka kuća IDJ Videos i ljudi koji su radili spotove i pesme. Tako da, naravno, svoju menadžerku koja je verovala 100% u mene, onda kada su neki ljudi možda govorili da ne vredim, ja sam dokazala, evo sada, ovim albumom koliko sam bolja od njih i gde su sada oni, gde sam ja. Lepo. Emire, ja nisam znao, vidi, jel tebi zameraju što si ti preselio u Beograd i živiš ovdje? Pa ne zameraju. Zaviraju mi roditelj jedino, stvarno me požele ovim putem i pozdravljam. Nisam kući često, stvarno, svako dvije sedmice odem na dva dana i to je. Stvarno mi je, ono, iz početka mi je bilo drago, stvarno Beograd mi prija i top su ljudi, sve je top, stvarno, baš mi godi grad. Stvarno, sad poželim mi roditelje, poželim kuću i tako. Da. Podnesi mi gitaru. Ajde sad, ispravo, Emir je donio gitaru, malo se odsvira uživo nešto od pe, ako bude želeo, hteo. Da. Milena je spremna. E, ona je naoštrla se, znači. Da. Svirala tišina. Bravo, bravo, Emire. A sad volim te. Milena. Koliko si bezobrazna. Vidio sam taj sjaj u oku kad si vidjela gitaru. Čovječ, šta, da pokažeš malo svoje glasove mogućnosti i tu emociju. Ja znam glasom da sviram gitaru, jesi čuo malo? Da, to odlično, možda ne treba gitaru. I ovo je sve distorija. Možeš glasom i gitaru da peš preko toga, ili ipak nam, nismo još u tom stadiju. Naučit ću, čim budem naučila, ja ću te. Da. Neka peva. Ajde da probam. Šta ćeš? Da bežem. Da. Lelo, valjda nećemo pogrešiti tekst. Ne. Koliko godina je prošlo, a još meni je pošlo, Vuk zamotnjak sam posto, dan i danas osto lelo. Sve mode teku prema moru, a ja ko u zatvoru čekam da mi sude, tebe mi kude lelo. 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 Lelo, u srce baš lelo, zar me sada ostavljaš? Lelo, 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 zar me ostavljaš? Bravo, bravo, bravo. Dobro ste iskidali, evo, ti ste dobro već više ovdje puta pevala uživo. Ja sam i mrtva, bolesna, da, tako da... Da, naravno, dobro mi. Što ćeš još? Ponelo bi. Ajde se, ajde. Kamjeronima ima fabričku grešku, on neki sto problema krije u smješku. On ima sve te pogrešne gene, on je jednostavno otro za mene. Christian Grey! Christian Grey!
hvala ti. Bravo, vidiš, možeš i bolestno, čovječe, pa da. Dosta, više. E, top je bilo, hvala ti, ono, ajde. Da se ne mučiš mnogo. Dobro, mi dolazimo polako, verujem, ne do kraja emisije. Ja moram, ovaj... Ja moguće. Da, evo, pola jedan, moramo polako. Čeka nas velika žurka u zadruzi, pa bi ja da mi privodimo kraju sve ovo i da ostavim mnogo još toga za neke nove emisije. Tako i to. Pa, ćete neku novu pesmu raditi, praviti? E, radimo, radim Marina, jednu pjesmu radim i Bane, jednu pjesmu, imam jednu završenu pjesmu, ali eto, nekim okolnostima ne možem je sad u skorije vrijeme izbaciti. Pitanje je duet, ne smijem da otkrivam ko je. Nebitno je, bit ćete obavješteni u skorije vrijeme. Bitno, ali ne želiš da kažeš. Ne smijem da kažem, ali fascinirat ćete se. Ozbiljno. Majke. To nije Eros Ramazzotti, brate. No jok. Dobro. Teodora, je li ima još sad neki spot da se uradi nešto ili će sad samo ovo da se promoviše sve što je bilo? Pa ja mislim treba još 7. Pa ne, koliko si već izbacila? Sve smo izbacili. Sve. Pa što onda? 7 spotova, 7 pesama. To je to. Sve pod brojem 7. Jeste. Dok komuniciraš samo sa drugaricama svojim, nije problem. Ne, one mene opominju što ja treba da kažem, zato što ja zaboravim. Šta traži, za spot? Aha, za Vuka. A to će Vuk da kaže za GTA. Da, GTA. Ma kakav GTA, GTA, budalaština. Ukinuli me na YouTube-u zbog explicit, zato što sam navodno šmrku kokain. Jer živimo u državi gde žive kamene ljudi, onda, bože moj. Ali dobro, znaš, ne ljutim se, nije problem. Udarili su mi explicit, pa mi oborili spot na 2 dana, pa ga vratili i to me... Zbog? Zbog navodnog kokaina na kraju spota. A ne, ne... Eto, mislim, budalaština, klasična budalaština, ali bože moj... I sad su vratili i sad je sve okej? Pa vratili... Pa što američke spotove kad neko šmrče kokain neko... Ubili su me za 1 milion pregleda, ali dobro, bože moj. Eto, kakvi su ljudi. To je najgore, ne može gore biti. Ko tebe kamenom, ti njega hlebom, idemo dalje. Tako je, a GTA to je, jel ti voliš da igraš GTA? Kako ne, odrasao sam igrice. Koja ti je omiljena igrica, generalno? GTA i Counter Strike. To znači, taj je faza. A malo ne igraš ove PS, NBA i to? Ne, volim da pucam ljudi. PUBG. Da, pocije. Volim da pucam. PUBG igramo. Ja sam rekao, sad da kažem izvanično, pošto ja imam svoj klan u PUBG-u, zovemo se VIP Squad, da? Ja sam lider. Na mobitelu ili ono? Na mobitelu, tako je. Ajde, dodaj mi. Ne mogu ti dodam, nisi dobar za moj skvot. Šalim se, može. Nađi me. Ovdje namiđite. Ali ne, da pravimo posao, mislim. Ali može uđeš u moj klan jedin. Ajde. Okej, nađi me posle. Kakva fora. Moj klan, najbolji iz mog klana, bit će u poslednjoj emisiji u sezoni. Gosti. Pošto igra ceo svet, ceo Balkan i ozbiljne krljanje i naš klan je najjači. Tako da, posle da... Apliciram, može. Da, apliciraj i igramo, tako je. Milena, znači mi možemo u sljedećoj emisiji reći, ajde nešto... Ne, kad će kod tebe u emisiji da bude spot moj? Kad bude gotov. Kad bude gotov. Obećavaš? Evo obećavam. Ne mogu sad da pustim. Čuli ste gledalci šta je rekao. Ovi mi smo malo požurili, je li tako? Nema veze, spot je gotov. Nema veze, ovo teaser, baca se priča. Vidite ljudi, kad gledate tu emisiju, ljudi mnogo više vole da čuju vašu priču. Ovako malo da pevamo, spotovi se gledaju na YouTube-u, verujte. To je potpuno priča, ali pustit ćemo spot. Samo malo, da ih opomeneš. Pre nego što podelimo poklone, da vam izrecitujem jednu jako lepu pesmu. Ko je pisao? Vi ćete pogoditi. Šta će tebi oni džipi skupe stvari kad nisi srećan? Jeste. Pa naravno da jeste. Što si prekinao, nisam ništa stigao da kažem. Zadnji sprati lift, pogled na Dubaj, kad nisi srećna, šta će tebi oni džipi skupe stvari, ti misliš da te ne znam. Zadnji sprati lift, pogled na Dubaj, ti misliš da te ne znam. A ti si kao kokaina. Dalje, sve me tvoje radi. Samo, ne pravi se fina. Kad smo samo, ovo veče sami. Ovdje ne mogu da mi udaraj kopi strajkne. Tako je. Ljudi, hvala vam, evo pokloni. Momci, svako od vas, već rakije, svi ćete dobiti i dame i sve. Tribunova rakija, već sam rekao, i Putin pije, možete i vi. Neophodna anestezija za operaciju koja se zove život. Izvoli. Dragi moji, svako od Vajkikija dobija deo garderobe. S vašim imenom je poslije razmeniti ako ti sad dam pogrešnu. Da, ako nešto nije u redu. Dobit ćete vouchere s posebnim popustima ili ako mi se direktno javite, možemo i džabe. Da, hotel Putnik na Kopu, sjajno mjesto za provoz i zabav, u redu. I planiramo da idemo. Što da ne. Folinomel, ovo je pre svega za dame, sjajna stvar. Policistični jajnici, hormonski problemi, akne, prekomera težina, čak Srbija, Crna Gora, proverite na Instagramu, sjajna stvar. Afrička šljiva, normalno. Kome? Mene. Izvoli, Vuče. Hvala, dobri moj. Ok, dobri moj. Hvala, dobri moj. Srećno.
I to bi bilo to. Restoran Moku. E, imamo jedan, sad ne vidim šta se desa. Ne, svako će dobiti. Ne, svako će dobiti, ljudi. Sad kao izvadim po jednu kesu. I restoran Mokum, hotel Amsterdam u centru Beograda, sjajno mjesto za posjetiti, provesti se. I tebi treba drug prijatelj, brat i asistent. Pa naravno. Da te podsjeća. Pa što se ljutiš kad mene podsjeća? Pa ja se sjajno ljutio možda, ne? Ne, ne, ti se ljutio. Mnogo vam hvala. Puno sreće. Vidimo se još za sam kraj borbena. Spot. To je to. Mi se vidimo za 7 dana. Biće ovdje Žiri Pinković, Zvezda, Kija Sloba, Žika Todorović. Damir Handanović, Dušica Jakovljević, vidimo se.